smo se zagreli dovoljno. Fali još nekoliko minuta da ispratimo staru gospođu, damu 2016. Ovako ćemo raditi. Verujte meni na reč, jer nosim Armani, nije baš rokerski, a dobio sam ga od brata u Sidneju. I nisam mogao da ga oprostim. Kaže da košta koliko je moja ruka do ovdje, nema neko da mi je prišao, razbiću. Znači, šalno dušu da postoji. Armani kaže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i vi kažete, ma volim te bre gale, i tako. Znate šta će ti mi reći. Šalim se, budite u svoje partnere, budite u one ljude sa kojima želite da uđete u 2017. Zato se upozoravam, idemo brzo, lepo, znate celu pesmu. Možemo rukama da pozdravimo Banetov Ritam. Sanja, ona čak